Treća epizoda. Ovo može da vuče, ovo što ovo može, trebalo bi da može. Znate, kad Ferda može da vuče 40 tona, može i ovo. Sve ulazi u taktu, mora hidrauliku da namestimo, dobro. Pišalica za travu. Da, Ferda vuče 40 tona, ljudi, to je novi hit, brate. Ti si bio idol moj, a tvoja mi sveta. Florian je pendeho, šteta, stvarno šteta. Da znaš da jeste. Calimero, Fin dečko, gentleman. Ali, brate, džabe sve, brate. don't srać too much. Dobro srač. Lep, mlad, simpatičan, previše Roma. Sakati Johnson moj nije tako vredan. Moje si listi ti još uvek broj jedan. Vidimo, vidi ovo, brate, kakav je to Dream Team, brate. Neš da ostaneš još koji da putoniram? Ne mogu, moram da idem, put me zove. Moram poći. Dobro. Njegovi su okopnjeli. Ajde završiti onda to, ja idem na onu sljedeću dole, niže malo. Daš malo niša. Da ja opizdim ovo ovdje, viš. I Sakati Johnson moj nije tako vredan. Ovo pevati u klipu, dobit ćeš copyright sam od sebe. Ne, ja sam sam sebi menadžer sad. Inače polažem za YouTube certifikat, brate. Ne Treba. polažeš da moj kurac. Šta mislite da te Kakav lažem? sad? Kakav sad vidiš. YouTube i šta onda, Vidjet šta ćeš. ćeš onda imati? Vidjet ćeš. A reci mi šta ćeš onda moći? A, brate. To sad ne možeš. A, Možda brate, snima imat ću pored položeno novog. i primat ću platu za Johnny. to, brate. Johnny, može... Primat će iz inostranstva. Primat ću Primat ću ću platu. Korčinu od srca. Dobro, dobro, neka vas, brate. Samo trpajte, brate, tovari samo. Neka, To će biti plata, a? neka. Plata iz Pitat Afrike. ću te kad dođe prva platica pa ti je slikam, brate. A čekaj, šta Može. ćeš da radiš? Sve ovo koji do sada, samo ću imati licencu za to, brate. Znači sad radiš na crno, Sad radim na belo, danju radim ja na crno, a noću na bijelo, brate. O, lopost. Majko! Majke, majke, saja majke. Majko, što voziš traktor? Neće. Eto ti. Ajde, Odrasta žena na selu neće da vozi pre traktor. nego što izađeš, da uđeš da malo provozaš da ja slikam, znaš. Pre nego što izađeš iz igre. Hoćeš, pre nego što ti izađe da ti malo uđe. Da, yes, please. Da sam da završim ovo. Sam ti završavaj. Da svršavam, sad ću. Ostavljam da moram da ga vratim i kući, jel? Podrazumeva se. Evo se. Sad kad mi Johnson moj... Florijane, Da. hoćeš ti da igraš sa malim mašinama? Nećeš. Ne moraš. Kako će zemlja... Ljudi. Čale moje oro neki dan, brate. Ljudi, ja bolju zemlju nisam vidio, brate. Znašte li vi kako se lepo ore, brate? Ti bi rekao Davor, oro ja njivu. Da, znači... Ono nisam vidio skoro, onako oranje, brate.
Ja ne znam, stvarno, brate. Idealno, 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 brate. Evo, s onim žundirom. A, sa ovim velikim, 69-30. Znaš ti Koliko kako mrazi? ono ide? 4. Onaj plug što ste vuku u žetvi. Da, taj traktor, to isto sve. Znaš ti kako ono ide? Zemlja, brate, rastresita, oj, brate. Ma milina, znaš kako lepo slaže brazdu, nema džombe, nema ništa, nego onako lepo, sitno, brate. Da ne poveruješ kako to izgleda, brate. Ajde, izlazi iz traktora. Ajde. Brate, samo da znaš, ovaj traktor je isti, brate, kao onaj što vozi onaj vraća se Rode kad kaže, nisam znao da se kao poslovne saradnice zovu kurve, brate. Znaš onaj brat od ovoga, Pera, brate. Koji traktor je isti? Ovaj. Šta ja vozim, brate? Ali ti ne voziš ovog Rusa, ne? Ne, vozim ovoga drugog. Pa da, Pera vozi taj. To je Peri, Bora, brate. Uro lebe, cijelo ovo ide. Kajem ti ludnica, brate. Mogu da te stignem da te slikam, brate, vidi. Čekaj. Ne, moraš, tere. Jesi li? Slabo. Dobre, ne moraš, piči. Jesi parkirao ono sve? Da, Važno da ima... Eto narode, ostao sam sam, Florian me izdao. Nemam, sad sam tugi. Florian isto. Gerijan. Evo ne mogu doći do sebe. Da misli kako izgleda kad ne možeš doći do sebe, brate. Ti probaj da ideš od sebe. Da, probaj od sebe da bi mogao doći do sebe, brate. Otišao sam, Bog, hvala na saradnju. Ajde, pusa. Ajde, lako noć. Mogu nešto da kažem za kraj. Mare je gej. Nabijem vas na kurac, ovo je moje od 90 dinara. A, moje 100. Ne, tvoje 90, uzeti Vučić 10%, brate. Fuck you. Meni nije uzeo. Ti si invalid i tebi je uzeo 20%, brate. Ne, brate, ja sam stranački ko. Samo vama žutačima iz demokratske stranke uzimaju. Kojim nama, brate? Ti su iz demokratske stranke. To si. Demokratska omladina. Nemoj me lagati, vidio sam te u majici njihovoj. Nemojte pričaj. To si se zajebao. Vidio sam, sve sam vidio, sve znam, dojavili su mi jedno. Me pitali što se ti družiš s njim, ja rekao, pa dobar čovjek. Kaže, kako dobar čovjek, bre, kaže, on je Pajtić, Kako kaže onaj, brate, kaže, prisluškuju, šta prisluškuju, jesi gledao ono? Šta prisluškuju? Ja vidim nešto, sve duplo čujem, kaže, kaka sauna, kakve pičke materne. Prisluškuju, onda vadi onaj telefon, lupa, udara, kaže, šta prisluškuju, onda baca telefon, pa kaže, izvedi karticu, pa ono onako, ne moraš karticu. Ja ću ipak da izvedim. I on kaže, i ja ću. Karić. Puši Kari. Jao, idi, ajde, puši Karić, ajde. Ajde idem da pušim Karića. Ajde, bog. Tepiće, volim te. I love you, kaže se I love you ili... Tepiće, ih lebedih. Ich liebe dich, ja. Ich liebe dich. Pa, ajde čujemo se sutra. Ja, ajde, bog. Radiš sutra, nesreća. Pa Hitler. Ko, ja? Da. Uveče, brate. Nisam trebao da radim, ali uveče. Odlično. Ajde, bog, pusa, idi više, ajde, jebem lebac. Ćao, ja sad baš neću. Ne. Izra. Eni. Ti si gej. Eni. Pa Hitler. Ne bi to neko reći. Hajlo User Mussolini. disconnected from your channel. Pa vidi.
Narode, ja ću da se spustim još ovaj pravac i ja privodim kraju, pa ću sutra nastaviti sa tanjiranjem. Mogu ovo da istaniram brzo, ali aj, ne veze. Laže. Imamo šta raditi u sljedećoj epizodi. Ovdje će da ide Momurus. Jel ne? Znaš kak je kod Pinokija kad laže? Raste mu nos. A kad Mare laže, onda mu raste oči. Šta mu raste? Oči. Ih, Kalimero. oklop. Raste mu ova. A još jedan krug da mi želja mine. Raste mu ljuska, brate, na glavi. Sorry, šta kurac, teram ovo sve dok ne ispeglam. Pola sam uradio, bre. A ga jebe. Nema ovdje mnogo, bre. Sve za Kalimera. Ništa, Nenija ćemo da izbacimo onda, brate. Kako? Neni. Izbačen si. Gdje je? Ne znam. Ne znaš spojeno. Sažalio sam se, gotovo. Evo da... Malo da uravnjam i au kurac. Imam cekic u traktoru, cekic, što je moj šef bivši rekao cekic. Ba da, ovo brdo, nema još koji krug, bre. I kako ovo melje, bre. Dobar, dobar. Florijančino, šta radiš, alo? Igram poker. Poker igraš. Koliko imaš? 2 milijarde. 2 milijarde. Daj mi bar 500 miliona, brate. Zašto? Igram i ja poker. Ehe. Ali ja imam 50 miliona, 60. Lažeš. Ne ložim, može. Mislim da oko 60 imam, nije sigurno, ali tu je negdje. Nemaš. Bucket the boy, MV3. Dobra, dobra, ova tanjirača je nice. Ovo je, mislim, je li ovo 560 ovaj? Šta ja teram sad? Jeste? Mislim da je 560.
Evo narode, još da se vratim i završavamo i ovu epizodu. U sljedećoj ne znam šta ćemo raditi, možda ćemo brati kukuruz u klipu. Nešto ćemo vidjeti već. Smislit ćemo već o tom potom, nešto ćemo već izmisliti, prodavat ćemo možda bale ili tako nešto. Ali mislim da ćemo, nije mislim nego 99% da ćemo igrati sa season modom. Tako da će biti zanimljivije i teže dosta nego dosad. I bit će ispravljeni neki bugovi kao što vidite i sami na ovom 560 i tako još neke stvari, sitnice, ali to je sve tanko, sitno, tako da sve je to propratno i normalno. Što bi rekao Muta Nikolić, sve je to normalno. To je to narode, vidimo se u sljedećoj epizodi, pozdrav svima, Florijan je Picolina.